Poštovani prijatelji, ja neprijatelji neću više postaviti. Nije me bilo tu 10 dana, bio sam malo u inostranstvu na službenom putu, tako da nadam se da mi opraštate. Staja se najzove. Ova emisija je emisija za moju dušu. Nadam se da ćete ispoštovati, pošto te neke stvari su mi privlačile. Dok sam radio za Radio i Televiziju Republike Srpske, jedan serijal emisija, snimali smo o srpskim vampirima, ali smo bili toliko, to je bila velika produkcija i bili su veoma višljasti ljudi, snalažljivi. Znači, na tom groblju u Kisiljevu, gde je bio Petar Blagojević, odnosno Plogojevic, to ću opisati, samo da malo uvod, ljudi su išli na to groblje u selu Kisiljevo i snimali su. Da, tamo u ponoć, znate kako to ide, da bi došli do nekih budalaština, da impresioniraju ljude i sve to. Mi smo se raspitali u selu. Njegov grob ušte nije groblje. Pošto van groblja, 200 metara, postoji Petrova humka. To je njegov grob. A ovi ostali svi snimali na groblju. Što je greška. Treba se raspitati među meštanima. Mi smo tu 10 dana bili da bi se sa meštanima malo slizali, tako da kažem, i onda smo u stvari saznali, i to jednog mlađeg čoveka koji je čuo od nekog svog deda i to svega, ali mlađeg čoveka koji je znao da je Petrova humka i od nas na Petrovu humku. Naravno, nismo bili u ponoć, nismo toliki senzacionalisti i sve to, ali smo snimili emisiju. Snimili smo emisiju na osnovu austrijskih izveštaja i srpskih izveštaja. Evo, na osnovu čega smo mi krenuli. Sad ću vam pročitati zapisnik austrijskog službenika Frombalda, koji je tu bio i koji je zahtevao, ali tu ima još jedna dogodovština oko Brema Stokera, koji je čuo za taj izveštaj. Samo sačekajte, ako ste strpljivi, pa ćemo da pričamo. Idemo redom. Petar Blagojević, u austrijskim izvorima Petar Plogojevic, za koga se vezuje legenda da je posle smrti postao vampir. Umro je 1725. godine u selu Kisilova, to je Kisiljevo. Današnje Kisiljevo kod Požarevca. Znači, on nije sahranjen na groblju, on je van groblja sahranjen. Kao što su topljenici, samoubice sahranjivali van groblja. Ne znam zašto topljenici, ali tako je bilo. U to vreme. Izvešće austrijskog službenika Frombalda u ovom slučaju, pazite, ovo su ekskluzivne stvari, to su austrijski izveštaje, to vi možete slušati o njima kao vampirima, samo tome, ali nemate izveštaje. Ja imam izveštaje. Verovatno neko od vas je našao izveštaje. Ne mogu da kažem da nije. Ali idemo dalje. Znači, izveštaj austrijskog službenika, ovo je tek početak, austrijskog službenika Frombalda o ovom slučaju objavljen u bečkom časopisu Wienerische Diarum. Verovatno je jedan prvi pomen o vampirizmu u Evropi novijeg doba. Sad, nastavit ćemo taj izveštaj samo da vam kažem, da u zakoniku cara Dušana postoji tačka, odnosno član, protiv vampirizma. Znači, pop koji zajedno sa meštanima koji raskopava tuđi grob da bi ga uništio kao vampira, pop mora biti osmuđen, da mu brada bude osmuđena i raščinjen, a ovim ljudima da budu obešeni ili da im se odseku ruke. Znači, i u to vreme je bilo. U 14. veku je bilo. Ajdemo dalje. Znači, citiram Frombalda. Pazite, citiram Frombalda. 10 nedelja posle smrti podanika po imenu Petar Blagojević, odnosno Petar Plogojevic, nastanjenog u selu Kisiljevo u Ramskoj oblasti i sahranjenog u skladu sa srpskim običajima, ispostavilo se da je u isto mesto za 7 dana umrlo još 9 osoba, što starih, što mlađih, i to nakon 24-časovne bolesti. Šta reći? A svi oni su izjavili, još za života, istina na samrtnoj postelji, da im je gore pomenuti Blagojević, znači citiram Frombalda, koji je preminuo 10 nedelja ranije, dolazio u snu, spuštao se na njih i davio ih, pa su morali da pokleknu pred ovim duhom.
Ostali podanici su bili veoma uznemireni, u čemu je posebno doprinela činjenica da je žena pokojnog Blagojevića izjavila da se njen suprug vratio i tražio opanke i cipele. A da je onda, kažem, citiram Frombalda, a da je onda napustio Kisiljevo i otišao u drugo selo. Pošto se ovakvi ljudi, ko nazivaju vampirima, mogu prepoznati po različitim znacima, kao što su telo koje se ne raspada, boja kože, kosa, brada i nokti, dobro, medicina je to dokazala drugačije, koji dalje, da li je dokazalo? Pitanje. Različitim znacima, kao što su telo koje se ne raspada, boja kože, kosa, brada, nokti koji dalje rastu. Podvojnici su jednoglasno odlučili da otvore grob Petra Blagojevića i da provere da se njegovom telu mogu vidjeti gore pomenute znaci. I dalje citiram Frombalda. U tom cilju došli su kod mene i zatražili, nakon što su me informisali o ovom slučaju, da zajedno sa lokalnim popom ili parohijskim sveštenikom, malo loše govorim zbog novih zuba, pa razumite me, ne mogu se naviknuti nikako, prisustvujem pregledu grobnice. Iako sam u prvom trenutku usprotivio, rekavši im da bi najpre trebalo savesno i ponizno obavestiti cenjenu upravu i sačekati njeno uzvišeno mišljenje, oni se nisu uopšte sa tim složili, nego su mi samo kratko odgovorili da ja mogu da postupim kako želim, ali da će oni, ako to ne bude u skladu sa njihovim običajem, morati da napuste svoje ognjišta i domove, jer zloduh, dok je stigne milostivi odgovor iz Beograda, može da uniši celo selo. Što se već dešavalo u truska vremena, a oni o tome ne žele da čekaju. Znači, već se dešavalo. Pošto ni lepim rečima, ni pretnjama nisam mogao da odvratim ove ljude od odluke koje su doneli, otišao sam zajedno sa gradištanskim sveštenikom u selo Kisiljevo i izvršio uviđaj sveže iskopanog tela Petra Blagojevića. Našavši krajnje istinitim da pre svega nije ni najmanje bio prisutan miris karakterističan za mrtvace. Znači, i sam Frombald se iznenadio. A da je telo, izuzev nosa koji je delimično otpao, bilo u potpunosti očuvano. Kosa i brada, pa čak i novi nokti, stari su otpali, nastavili su i dalje da rastu. Stara koža beličaste boje bila je izguljena, a ispod nje se stvarala nova. Lice, šak i stopala, čitavo telo bi su u ništa lošim stanju nego za života. Nimalo iznenađen primetio sam svežu krv u njegovim ustima, koja je po opštem uverenju pripadala nekoj od njegovih žrtava. Ukratko, bili su prisutni svi gore pomenuti pokazatelji koji su takvi ljudi imaju. Kad smo sveštenik i ja završili uviđaj, raspoloženje prisutnih preraslo iz uznemirenosti u bes. Pa su podvojnici velikom brzinom naoštrili kolac u nameri da njime probodu telo pokojnika. Zatim su ga prislonili na njegove grudi i proboli, nakon čega je ne samo iz srca, nego iz ušiju i iz usta potekla sveža krv i pojavili su se i neki drugi znaci koje bih uz dužno poštovanje prećutao. Čovjek ipak bio odmeren. Konačno, u skladu sa njihovim običajima, spalili su više puta pominjeno telo i kasu do pepela, o čemu izveštavam hvale vrednu upravu i istovremeno bih se usudio da zatražim, ako u slučaju učinjen neki propust. Da se on ne pripiše meni, nego rulji koja je bila obuzeta strahom. Frombald, carski načelnik Gradištanske oblasti 1725. godine. To. Sad vidite. Za to je sve čuo Bram Stoker, 1800. neke. Tada je Srbija već postala i kneževina, uskoro i kraljevina. Bram Stoker, pošto su Englezi imali jako dobre odnose sa Srbijom tada, napisao se roman Drakula. Ne znači Drakula đavo na rumunskom, djavolo je đavo, Drakul je zmaj. Meni jedan lik kaže, ja sam studirao rumunski, Drakula znači đavo. Rekao, loše si ti, brate, studirao rumunski, ili ga uopšte nisi studirao, samo ti je stalo da meni ne odgovoriš. On je sačekao i napisao je roman Drakula. Premestio u Transilvaniju koja nema veze sa tim. Znači, i ljudi kad idu u Transilvaniju, oni idu u dvorac Bran i o tom prikazuju Drakuli. Sve to, Drakula je zaista živao u dvorcu, ali zvao se Pojenaru, koja je sad ruševina. Znači, to smo u Frimbaldu. Ajmo dalje. Pris Raider. Prvi slučaj vampirizma na osnovu koga je, kako se veruje, originalna srpska reč vampir ušla u svetski jezik, upravo je prvi slučaj,
1732. godine u selu Medveđa kod Trstenika, kasnije ću njihove biografije i Petra Blagojevića i Pavla Arnauta, kada se navodno povampirio carski podanik Pavle Arnaut. U ovom i još nekoliko sličnih slučajeva postoje izveštaji pedantnih austrijskih lekara objavljenih pod nazivom dokumentarno, znači naziv je ovakav, dokumentarno i detaljno saopštenje o vampirima koji su ove godine, prethodnih godine pojavili u Kraljevini Srbiji, nije Kraljevini, to je bilo kneževina, Srbiji sa razmatranjem o tome i rukopisom jednog oficira iz ruka princa Aleksandra iz Medveđe u Srbiji, upućenom čuvenom doktoru univerziteta u Leipzigu. Ovaj izveštaj objavljen ovih dana u knjizi, tada, Vampiri u Srbiji u 18. veku, knjiga i komentari. Službeni glasnik, to je Marija Kleot objavila. Znači, posle svih ovih izveštaja, koliko god se vama činili nemoguće, austrijska vlast je odlučila Srbiju stavi u karantin. Znači da njihovi lekari, svi naučnici su tvrdili da je to istina. Kasnije je Bram Stoker to uzeo i Bram Stoker je napisao u svojoj biografiji da nije hteo da se zamera politički Kraljevini Srbiji, odnosno kneževini Srbiji, i da je morao to da prebaci na neku drugu teritoriju. Ali i samo to, što je rekao Frombald za Petra Blagojevića, da se ranije u tursko vreme to dešavalo i da se postoji u zakonu kod cara Dušana, čak i strip Marti Misterija govori o čoveku, vampir u New Yorku, tako se zove serijal, da se zarazio u Srbiji i Bosni. Znači, strip Marti Misterija je malo, ljudi ga smatraju bez veze, ali on je prorokovao mnoge stvari koje se danas dešavaju u arheološkim otkrićima. Da vidimo. Marija Kleot kaže, mene je fascinirao taj susret dva sveta. S jedne strane, austrijskih nižih lekara, nisu niži, bili su veoma visoki lekari, kad je postala akademsku zajednicu, nisu niži lekari, nego ja ne znam zašto naši ljudi žele sve to da unize. Nisu niži lekari, to je akademci došli. To selo Medveđa i okolinu Paraćina, gde je Pavle Arnaut bio, to se dešava u vreme Kraljevine Srbije, nije tačno, nego u vreme kneževine Srbije. Vidite kako greše od ovog starta. Austrijska monarhija je uspela u tom trenutku od moćne Otomanske imperije da otme teritoriju sve do Niša. Što znači da nije bila Kraljevina Srbije. Kraljevina Srbije tek postala za vreme Milana. Ne računam Nemanjića. Nova Kraljevina Srbije za vreme kralja Milana. Bitna stvar za vlasti u Beču bila je da se ne proširi kuga, zbog toga su tamo poslali felčere, niže doktore. To nije istina. Poslali su akademce, kao Frombald. Zašto unižavaju? To je Vampiri u Srbiji u 18. veku, knjige i komentari. Zašto ne spominju Vampiri u Srbiji u 14. veku, kad je car Dušan spominje u zakoniku? Što je spominju Vampiri u vreme Turaka? Ne. A ljudi tako imaju taj neki sistem. Naprimjer, kao što ovaj jedan istoričar rekao, kaže, pa prva viljuška i nož se pojavili u viktorijanskoj Engleskoj. Super. Otkud onda fresci 14. veka u Studenici? Znači, laže čovjek u startu. Zašto naši naučnici, čak i neki koje vi smatrate dobrima, to unižavaju? To mi nije jasno. Uopšte mi nije jasno. Znači, radimo onako kako su istorijski podaci. Ako je Frombald, kao carski akademik, bio tu, on nije niži lekar, on je akademik. I tu sad pišu svašta, to neću da čitam. A da vidimo samo oko Pavla Arnauta, ishod ove vampirske delatnosti Pavla, da vidimo, Dragoljub Perić, profesor Filozofskog fakulteta Univerziteta u Novom Sadu, to ne čune da je Dinko Kruhonjić, da znate kakav je to fakultet. Navodi kako pismo Friedrich Wilhelm I preporučuje da se detaljnije ispita slučajeve iz Medveđe. Friedrich Wilhelm I, car! Nakon čega je detaljno opisano kako dotični iskopan. Zamislite, car šalje niže službenike, car šalje najviše moguće službenike, se on lično interesuje. Kako je njegov leš potpuno čitav i kako mu iz ušiju učinu tekla krv, kao kod Petra Blagojevića.
nakon čega je narod udesio glovim kolcem i spalio. U vreme cara Dušana to je bila smrtna kazna ako spalite mrtvaca. Ishod ove vampirske delatnosti Pavla Arnautina bilo je 17 mrtvih u roku od 3 meseca sa vrlo sličnim simptomima. Opisani su pečati po telu, trodnevno bolovanje sa halucinacijama. Kod Petra Blagovića je bilo 24 časovno bolovanje, jednodnevno bolovanje. Naime, svi su pričali pre smrti da ih je on napadao. Kasnije su pa je mene napadao Željko Mitrović, šalim se. Ali sam mu dodukao budala, brate, čujem sad nešto luciferijanstvo i ono sve, čovjek ne zna u što se upušta. Spremamo mu kazan na ovom svetu. Naime, svi ovi su pričali pre smrti da ih je on napadao. Kasnije su neki tumači u ovim simptomima videli tragove besnila, što i jeste. Silno sam gledao na film o vampirima, baš pre nego što ću emitovati ovu emisiju za vas. Stephen King je napisao. Ljudi kažu loš film ovo, ono. Ljudi gledaju senzaciju filmu. Ovaj film je jako dobar. Nije imao specijalne efekte toliko mnogo, ali jako dobar. Jedna doktor se spasila vakcinu od besnila, jer to što oni su radili u to vreme je zaista klasifikovano kao besnilo. Ja se sećam kad sam bio klinac, nas su vodili u školu, prikazivali film Besnilo, da su deca lupala glavom od kavez i sve to. To bi se sad zvalo govor mržnje. A u to vreme su nas vodili u bioskop da gledamo to. I Kolera, isto film, koji nisam spavao noćima posle toga. Dobro, ja spavam noćima, tako da meni to nije nešto, ali u to vreme sam bio klinac. Naime, svi su pričali pre smrt da ih je on napadao, kasnije su neki tumači u ovim simptomima videli tragove besnila, kako se navodi u izveštaju da su bili na slavama i vjerojatno jeli meso. Postoje pretpostavke da možda reč o konzumaciji mesa zaražene životinja. Molim vas, pa besnilo je termolabilno, ispečete meso, ono nestaje. Kako mogu tako da objašnjava Dragoljub Perić? Dragoljube, ne znaš, moraš malo, kada učiš istoriju, da malo uzmeš i sve nauke koje su umešane u to, koje su tu, znači, besnilo je termolabilno. Znači, ako su jeli meso na pečenju, besnilo je nestalo. Osim ako nisu jeli sirovo meso, što čisto sumnjam i što je nemoguće. Tako da, eto vidite, oni tako napišu nešto, ostanu pametni i to sve. Znači, to su dva sela, Medveđak i Siljevo. 200 km su udaljene od drugog. Evo imamo. Znači, reč vampir prvi put se pojavila u izveštaju objavljenom novina Wienerischer Diarum 1725. Oko Petra Blagojevića. I to je proučavao nemački istoričar Thomas Bohn, autor knjige Vampiri poreklo evropskog mita, ko možete skinuti na internetu. Za BBC na srpskom. Sava Savanović u Zeničevi sela Zarožje, kojeg je proslavio Milan Glišić u Prbovac i izgleda imao konkurenciju. Tako da, mnoge stvari su tu, evo, znači, nađete knjigu Thomasa Bona, Vampiri, 2 tačke, poreklo evropskog mita. Da vidimo dalje što ima. Fenomen vampirizma u Srbiji. Taj ljudi pišu svašta, sad ja ovo malo čitam ovako, sve je počelo u Kisiljevu. Nije počelo, jer u Kisiljevu govore da je za vreme Turaka to još bilo to. Znači, počelo je pre toga. Samo što niko to neće da piše. Znači, to nije bila ni Kneževina Kraljevina Srbija, znači to je bilo za vreme Beogradskog mira između 1718. i 1739. godine. To je bila austrijska uprava u Srbiji. Evo vidimo, u ovom poslednjem bečki Wiener Diarum, nemački Vossische Zeitung, oni su, i Vossische Zeitung je govorio o tome, u letu 1725. godine štampali su kao veliku senzaciju izveštaja austrijskog administratora o sedišnom velikom gradištu, nadređenim u Beču. I to sve ko je umro, šta je umro, ne znam ni ja. To su mnogo zeznute stvari koje se pojavljaju danas. Sve je to bilo dobro, dok taj izveštaj nije dospeo do Brema Stokera. Znači, irski književnik koji je to propagirao. Ali, eto, 1847. godine kada je Bram Stoker rođen, on je umro 1912. Ta je već bila Kraljevina Srbija, već dobra sa engleskom. Jer, znate, oni gradovi Beograd, 9 gradova što se nalaze u Americi, nema nijednog Srbina u njima. Oni nisu nastali tek tako.
To je kralj Milan finansirao železnicu Pacific Union. Tu ima mnogo kontroverznih stvari. Da su gradovi se nazvali po njemu Beograd. Imate jednu stvar. Rat na Filipinima Amerikanaca. Imaju 20 topova. Kralj Milan im pozajmi 100 topova. Bili smo jačali na silu od njih. Kako god vam to čudno zvučalo. Kralj Milan im pozajmio 100 topova za rat na Filipinima. Jer možete izgooglate da je Amerikanci su osvojili Filipine jedno vreme, zahvaljujući srpskim topovima. Evo dobro, kralj Milan kao kralj Milan. Znači, to je Bram Stoker. Da vidimo sad biografiju. Petar Blagojević, u austrijskim izvorima Petar Plogojevic. Bio je seljak iz Srbije, za kojeg se vezuje legenda je posle smrti postao vampir. Živio je krajem 17. veka, rekli smo 1725. godine umro u selu Kisiljeve, koji dan danas postoji, i rekao sam vam da su ovi svi iz RTS-a tamo išli na groblje. Ne idete ljudi na groblje. Znači, kad dolazite na teren, raspitate se malo među ljudima. Oni će vam reći gde je šta. To je 200 metara od groblja Petrova Humka. Nije mogao biti sahranjen na groblju. Kad su ga izvadili, sahranili su ga od Petrove Humke. Tako da... I njihove biografije su takve da ne moram više nešto da vam pričam ono što sam rekao. Osim Arnauta Pavla, koji se vratio iz turske vojske Rudi Krajka Morave. Šta je rađeno tada, šta je bilo, šta je urađeno? Niko ne zna. Niko živ ne zna. Ali, da je postojalo ranije, govori zakonik cara Dušana, u kome je to spaljivanje mrtvaca i probadanje kocem osuđeno na smuđenje brade popu i raščinjavanje popu ili secanje ruku ili vešanjem onih koji su učestvovali u tome. I oni sami, bečki naučnici, ne niža, što ovaj kaže, ne, čim je car poslao, neće car pošli niže službenike, car je poslao visoke službenike. Tako da, i vreme Turaka to je bilo, koliko puta vam se nešto desilo, a ne možete da shvatite to. Evo, ja sam imao jedan slučaj, ali neću da vam ga ispričam. Jedna baka sa torbom, koja je trčala za mojim autom. Ja odem 5 km dalje, nje, jedno tamo. Ajde, možda ja imam neki sens, neki osjećaj za to i tako to. Nije mi to problem nikakav, ali hoću da vam kažem, ova emisija za moju dušu, emisija koju ja to istražujem, ja pišem knjigu već nekoliko godina, Vile, mit i istina. Ko su bile vile? Bile su jedne mlade devojke koje su lečile ranjene vitezove i sve to, ali bilo i vila sa onog sveta. Pa tako sam nazvao knjigu Vile, mit i istina. Biće izdata sledeće godine. Volim takve stvari. Sledeća emisija će biti, dovoljno mi se među dve emisije, možete mi napišete koju želite, o Voji Tankosiću ili o, pošto ja sam dobio preko mog pokojnog profesora Petra Miloševića, ceo spisak o kojem dobio jednog katoličkog sveštenika preko bolandista. Izgledajte ko su bolandisti, objasnit ću u emisiji ko su bolandisti. Ako ste nestrpljivi, izgledajte ko su bolandisti. Bolandisti su zabeležili skoro sve sirijumske mučenike. Što je bila moja doktorska disertacija, rano hrišćanstvo ili Christianity in Spanonia Silvensijum between 1st and 4th century. Znači, rano hrišćanstvo u Panonia Silvensiji između 1. i 4. veka. Tako da ću vam onda saopštiti neke podatke, znači čitat ću vam spisak mučenika koji su poznati. Mnogo je nezabeleženo, 1000 ih je stradalo, imam par stotina. Nadam se ćete imati strpljenja. Ako nemate strpljenja, red je to objavim prema njima. I zasluge prema njima što su stradali za hrišćanstvo. Svako dobro, prijatelji moji, Bog vam pomogao i želim vam sve najbolje. Bog pomogao ponovo.